Moj challenge, pošto sam se ovdje izglupirao, je vrlo simpatičan. Što vas dve sestre? Ovako. Šminkat ćete jedna drugu zatvorenih očiju. Ajde. Može. Važi. Može? Može. Koja će prva da šminka? Ja ću. Okej. Pazi ovako. Evo da se plašim. Stavi to na oči. Ja ću vidjeti šta imamo ovdje od opreme. Ti ćeš mi tražiti. To se možeš i ti dodavati. Aha. Još je lakše. Bolje da ne znaš šta je. Pa da vidimo kako će. Šta je. Jo. Bolje tako. Okej. Znaš, napipaju lice slobodno. Au, des, moram da se okrenem. Tako je, malo se okrenite, tako je. Dobro. Da vidim koliko ćemo da im damo vremena. Minut. Au, nađa. 3, 4, srećno. Ja, ovo je karni da ti stisti. Dobro, šta je ovo što sam radio, Bože. Evo ti, ne znam šta je. Možda je maskara. Maskara, da. Ne pomažite se. Zažmurio, iskopat ćeš oko. E, sad morate pažljivo. Ovo je neka olovka. Samo ne u oko, direktno. Jo, nađa. E, pa neću, ja ću kao ovo za usta, zato što se bašim u oko. Još, to je najbolje. Ovo je top, čekaj, Senka. Senka. Čekaj. Navajka usta. Evo ti ovo za Senku. Malo stavio na obraze ili na oči. Naopako, naopako. Des, divna boja. A što se tako smeti? Fenomenalno je ovo. Ovo je fenomenalno. Ne znaš šta je ovo? Nađa, svaka čast. Šta je ovo? Ju? Karmin. Karmin. Karmin, čekaj. Evo ti još jedan drugi. Nisi dobro stavila. Gotovo. Gotovo. Gotovo, sjajno si bila. Hvala. Malo sam promašila. A sada, sestra sestri da vrati. S obzirom da sam jako lepi, ti ćeš biti. A imaš, dobro, ja kao imam za tebe drugi taj povez za oči. Ajde. Ja ću biti tu, stavi. Neka se zamene. Da. Ovaj, tako. Ej, zamenite mjesta, izvinite, molim vas. Tako je. Sedi tu. Opipaju lice. Tu sam. Krenut ćemo lagano za grevanje, može li? Približe. 3, 4, sad. Evo. Au, šta je sad? Ju! Usta. Nađe, gdje su ti usta? Pošto imaš mala usta, mala usta. Divno, ovo je bilo fantastično, sljedeća je neki sjaj, pazi, ja izvlači se. Ja, Bože. Joj, to je onako da sjaju usta. Polomio sam Karmin. Stavi to sjenku. Da si, Nađa. Eto. Dobro. Odlično, da je super, baš nevjerojatno, kao da nemaš povez. Čekaj, stavim da stavim ovo ovdje. Da mi se ruke unište. Pazi, ovo ti je sjenka, to je ono kao da natapkaš. Ja, to je kao pude. Tako je. Pude. Gde je? Nađa? Tako. Gde ti je obraz? Tu je. Evo, još olovka, još olovka, bravo. Koliko imamo još ti? Dobre, još dobre. Još 4 sekunde. 4 sekunde, 3, 2, 1. To je to, bravo. Mislim da smo 3 sekunde. Pa stava si strankinja. Jako ste talentovne za šminku. Zato se ti mi bavimo na kanal. Ok, pa nisam ja džabe skakao uvora. Biće jako zanimljiv put do kuće, odavde. Da. Možda nekog i sretnete uskup. Sad treba da se slikamo. Sad je pora da se slikate sa Pavlom. Dobro, ja mislim, bit će ovdje prostor da se malo sredite.